Zdravo moji kuvari, jedan brzi recept. Tagliatelle, avokado, znači tagliatelle sa guacamole sosom. Idemo na recept. Za ove tagliatelle sa guacamole sosom će mi biti potrebno jedan avokado, tagliatelle, paradajz, u ovom slučaju ja sam izabrao čeri, jedan crni luk, jedan čen belog luka, pola limuna, so, biber i malo bosiljka. I malo maslinovog ulja. Zaboravih reći. Najprije ću očistiti avokado. Ne znam da li znate kako se to radi. Evo ja ću vam pokazati za one koji ne znaju. Opseče se uzduž i jedna strana levo, jedna desno. Tako da smo sad ga otvorili i trebalo bi da se izvadi koštice. Ako neće nožem, ovako kako sam pokušao, probajte s kašikom. Evo ga. Zatim s kašikom izdubite unutrašnjost, izvadite iz kore. Najbolje kašikom. Ovaj je lep, svež. Njega ćemo malo naseći na sitnije. Da bi se lakše izblendirao. Zatim ću očistiti jedan čen belog luka. I njega naravno naseći u činiju. Očistit ću crni luk i njega ću naseckati u činiju. Zatim limuna, pola limuna, to će biti dosta. Maslinovog ulja. So, biber i malo bosiljka. I dodat ću još tu
2 čerija koje ću isto iseckati na sitnije. I ovo sad sve ide u blender da se dobro izblendira. Evo napravljeni guacamole, pogledajte kakva je to lepa tekstura, ukus još lepši. Sad ćemo da obarimo tagliatelle. Nasuo sam vode u šerpu i dodat ću jednu kašičicu soli. I sačekati da proključa, pa ćemo dodati tagliatelle. I voda je proključala, sad ćemo dodati tagliatelle. Kuvati po postu. Tagliatelle se su skuvale, sad ću ostaviti jedno 10 minuta da odmore. Tagliatelle su odstojale par minuta, sada ću procediti vodu i sipati u činiju. U činiju ću nasuti tagliatelle. I zatim ću dodati guacamole sos. Ko jednom ovo isproba, ješće ga mnogo puta. Savršena testenina. I sve ćemo to lagano izmiješati. Ukusno, fino i brzo. Naglasio bi da je ovo jelo posno, tako da možete to jesti i u dane posta. Ako vam se svideo recept, zapratite me, stisnite like ili dodajte neki komentar. Do sljedećeg videa, pozdrav!